U toku je javni poziv opštine Trstenik i Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Trstenik za podelu autosedišta za sve novorođene bebe. Kako protiče ovaj konkurs i da podsjetimo sve naše sugrađene dokada ovaj konkurs traje? A, tako je, još jednom da pozovemo sve roditelje, dece, rođene u prvom kvartalu ove godine, znači od 1. januara do 31. marta da se prijave na javni poziv koji smo raspisali, a koji se tiče edukacije roditelja u pravilnoj upotrebi dečjih autosedišta nakon koje ćemo potpuno besplatno svakom roditelju za svako novorođeno dete i potpuno besplatno i uručiti autosedište. Do sada je prijavljeno nekih 30-ak roditelja a prema nekim našim saznanjima ukupno je 62. dece koje je rođeno moram u ovom periodu za koji se odnosi javni poziv, tako da kažem još jednom pozivam sve roditelje koji se do sada nisu prijavili da se prijave na ovaj javni poziv kako bi mogli da dobiju svoje autosedište. Javni poziv traje do srede 23. novembra, znači preko sutra se završava do 15 časova i svu neophodnu dokumentaciju koja uključuje Fotokopiju izvoda iz matične knjige rođenih za dete kao i očitane lične karte oba roditelja mogu podneti u kancelariji broj 6 opštinske uprave Trstenik i da podsjetimo kada će biti podela autosedišta i održana edukacija za sve roditelje. Podela autosedišta i sama edukacija o pravilnoj upotrebi zakazana je odmah za sutradan, znači 24. novembar u 14. časova u Amfiteatru Akademije strukovnih studija Šumadija, znači Viša tehnička škola kod nas ovde u Trsteniku i još jednom, znači pozivam sve roditelje koji se dosad nisu prijavili da se prijave na ovaj javni poziv.